odmah se uključuje. Znači, nećemo se driblamo po 15 minuta, Stefan. Odmah gledamo da realizujemo, da šutnemo i vraćamo. Idemo u odnos pana 1, Božu ulaziš unutra. Znači, ide odnos pana 1. Pana 2, 3 na 2, 3 na 3, tako dalje do 6 na 6. Kad stignemo 6 na 6, ja planim stopu i stignemo 4 minuta. Poenta, znači, ovo je poenta ovog treninga. Da imamo, znači, što više završnice, što više šutnjeva sa golom. Ako se stvori situacija, kad radimo 1 na 1, nemojte se driblate 5-10 minuta. Znači, to je 2-3 puta koje nisi prošao košto ulazi 2 na 1, probamo. Znači, to je sad što ste radili dole sa Joletom. Znači, pas, pa promjena iza leđa. Znači, sve to koristimo što smo koristili dole. Dupli pas, odigravanje na trećeg, igrača. I sve to tako do završi. Kad na moj stak, znači, krećemo, Vojka ne. Oni kreću, znači, što ti šesti stak. Znači, momci, pričak. Završi Nikola, odlično, idemo Lazare. Lazare! Tako, ajmo momci dalje, dalje, neka ide lopka tamo. Bravo! Ajmo Boško! Ajmo Boško! Šut bre! Pošuti fraza i igramo 4 minuta, momci! Tako je, sad igramo slobodno, Vojo! Igramo slobodno, guraj! Ajmo živi, ajmo tražimo lopu! Ajmo tražimo lopu, igramo! Ajmo, više smo, alo, više smo jedan! Guraj, duše, duše, neko iza leđa, pasmo da bude! Mare, mora bolje!